Dren. Korvus mas na latinski naziv, tako valjda beše. Dakle, on se provlači još Rim, Grčka, od Drena se pravila koplja. Znači koplja, zato što je Dren mnogo jako drvo, elastično. Ali ja neću pravim koplje danas, pošto nemam drvo, nego imam plod od Drena, koji je izuzetan. Evo ga, sazreo. Ovaj nije očišćen, ovaj sam očistio. Da skratimo priču. Dakle, uzimam Dren koji sam oprao, stavljam u teglu. Ovo je dovoljno. Stavljam kašiku meda. I sipem izvorsku vodu. I sad kad bi mi neko video, kad bi rekao šta ovo je radi. Ja pravim sok od Drena. Ovo je već gotovo. Evo ga, sokče od Drena. Kad ga promućkam, bit će još jače. To je kao kompot od Drena. Ovu teglu sada dobro zatvorimo. Otvorimo mašinu za pranje sudova. Stavimo u mašinu. Zatvoriš mašinu. Pustiš na najjači program. Sutra izvadiš. I ti si dobio kompot.